Zdravo, moje ime je Sofija i dobrodošli u novi Beauty Bang Theory video. Danas snimam video o nezi kože tokom zime, nezi lica zapravo tokom zime. I to je definitivno jedan od videa koji se najviše tražili u posljednje vreme, jel te, što je i razumljivo. Danas želim da pričam samo o nekim mojim savetima i moram zaista da napomenem da ja nisam ni na koji način stručno lice, niti sam dermatolog, niti sam kozmetičar. Ovo su prosto neke cake koje sam ja uspela kroz godine i godine isprobavanja proizvoda da prosto shvatim ono što meni prija. Takođe, naravno, iz razgovora sa svojim kozmetičarom, ali ponovo daleko od toga da sam stručna, tako da molim vas da apsolutno sve informacije koje danas čujete uzmete sa rezervom. Međutim, želim da spomenem još jednu stvar, s obzirom da pored toga što ste me pitali na koji način da negujete lice, pogotovo ukoliko vam je suvo i dehidrirano kao moje, još jedno pitanje jeste bilo koje proizvode preporučujem. I što se toga tiče, to će ići sutra, zato što ja kad sam sela i kada sam shvatila da imam pet otkucanih A4 stranica, shvatila sam da nema šanse da ovde ubacim i proizvode. Tako da ćemo danas pričati samo o nekim savetima koji verujem da mogu da se primene na bez obzira koji tip kože imate, dok ćemo sutra pričati konkretno o proizvodima koji opet mogu da budu univerzalni, ali opet molim vas da imate na umu i danas i sutra da je moja koža lica suva i dehidrirana, tako da ukoliko imate masnu, problematičnu kožu, kožu sklonu aknama ili tako nešto, onda prosto vodite računa i potražite savet možda kod još nekog pored mene i mojih videa. Što se tiče današnjeg videa, sve mi je ovde na laptopu, tako da ne zamerite ukoliko gledam dole. Vi najbolje poznajete svoju kožu i da sve ovo što ću ja danas reći jeste neko moje iskustvo i neki moji saveti. Međutim, daleko od toga da ja u bilo kom trenutku mogu da kažem da sam ja apsolutno u pravu i čak naprotiv, ukoliko se sa bilo čim složite ili ne složite, slobodno mi pišite dole u komentarima. Kao što rekoh, ja apsolutno nisam sručna, samo eto, delim neko svoje iskustvo, ali najbolje poznajete svoju kožu i prosto pratite šta njoj najviše prije. Da li je to, ne znam, korišćenje ulja, na primer, koje ne koristite inače tokom godine, ili je to, na primer, ne znam, neki blaži čistači ili više slojeva kada je hidratacija u pitanju i tako dalje. Naravno, nemojte da zaboravite, jer znam da je jako česta pojava da se zimi zaboravi na količinu tečnosti koju unosimo. To je takođe jako, jako bitno, jer ja leti mogu da popijem i 3 litra vode i kako dođe zima, ja ono, fazon, popijem 2 šolje čaja dnevno. Tako da to je nešto što sam primetila posljednjih dana da radim i nešto na čemu pokušavam sada da to promenim. Svuda nosim bokal sa sobom po kući, ali šta god da je vama prosto najlakše kako da naterate sebe da unosite više tečnosti, apsolutno je neophodno da se hidriramo iznutra, opet kažem, tokom cele godine, a posebno zimi. Hajde prvo da pričamo malo o toj dehidriranosti kože, s obzirom da svaki tip kože može biti dehidriran. Nebitno da li imate suvu kožu, inače normalnu, masnu, svaka koža može biti dehidrirana i to je neko stanje kože, uslovno rečeno, kako se to zove. I ono što želim da kažem je na koji način ja primetim dehidriranost. Pre svega, lice mi zateže dosta i to ne samo, na primjer, nakon kupanja ili umivanja, već bukvalno tokom dana imam osjećaj da joj nije dovoljno, da mi je potrebno još da dodam kreme, na primjer, u sred dana ili tako nešto. Takođe, pojave se te neke borice od dehidriranosti, odnosno, ja to primećujem, na primjer, kada se nasmejem, imamo ovako linice koje su uspravne, ako to ima logike. Kao, na primjer, kad bih nanula neku peel-off masku, neku onu masku koja se stegne i onda se nasmejem. Tako da ja, na primjer, na taj način to primećujem. Takođe, želim da napomenem još jedan put da i masna koža može biti dehidrirana. To što vam je koža masna ne znači da joj nije potrebna hidratacija, čak naprotiv. Ja negde, koliko sam uspela da ispratim, jeste da svi savetuju da se i masna koža hidrira, jer postoji mogućnost da će vam koža čak biti još više sklona aknama i nekim nepravilnostima ukoliko nemate pravilnu negu i ukoliko je ne hidrirate dovoljno. Tako da bih ja rekla da je zaista jako, jako bitno da se posvetite hidrataciji bez obzira na to koji tip kože imate. Što se tiče neke nege tokom zime, ono što bih takođe naglasila jeste da je ovde negde potrebno u ovom periodu godine da izbegavamo sastojke koji mogu da iritiraju kožu. I to je, na primer, su sastojci, bar mene, ono što iritira jeste alkohol, ali to mogu, na primjer, da budu parfemi ili eterična ulja. Ja konkretno nemam problem sa ta dva sastojka, do sada ne sećam se da me ikada iziritiralo nešto što ima parfem, međutim, znam da može ljude da iritira, tako da bih rekla da je sada još bitnije da izbegavamo takve sastojke. Izbegavajte bilo koje umivalice tipa za matiranje kože ili tako nešto. Mislim da njih generalno treba da izbjegavate. Najčešće imaju alkohol u velikim količinama, ali pogotovo sada kada je
zbog vetra na polju, zbog centralnog grejanja unutra, zbog hladnoći u ostalom i te promene u temperaturi kada ulazite i izlazite, zaista je svaka koža sklona dehidrataciji i nije nam potrebno nikome od nas da je dodatno nešto odmašćujemo i da koristimo neke agresivne proizvode. Ja sam podijelila ovaj video tako neko po tim nekim koracima kako ja inače negujem svoje lice i samim tim ćemo jel te krenuti od umivanja. Što se tiče umivanja, već sam rekla da zaista smatram da je jako bitno izbjegavati te neke agresivnije sastojke, šta god da je to u vašem slučaju. I takođe želim da napomenem koliko je bitno da ne koristite vruću vodu, a znam da svi želimo da se sparimo sad tokom zime jer je inače hladno. Međutim, mi kada se umivamo, mi u principu skidamo taj neki zaštitni sloj kože, odnosno tu neku prirodnu masnoću, ako tako mogu da je nazovem. I samim tim voda mnogo lakše isparava, jer prosto ne postoji taj zaštitni sloj na licu. Takođe, mislim da je jako bitno da znate da kada koristite vruću vodu, ona prosto lakše isparava. Mislim, to je ono, tamo neka početak prirode i društva iz osnovne škole. Prosto vruća voda brže isparava i postoji mogućnost da će prosto povući i vodu iz same kože. Mislim, ja sad ovo krajnje laički objašnjavam, ali mislim da me razumete. Tako da, eto, želim da napomenem da mislim da je stvarno bitno da izbegavate vruću vodu, da nikako se ne niti umivate, niti na primjer kada se kupate, da koristite vrelu vodu i na samom licu. To inače nije dobro, pogotovo ukoliko imate neke popucale kapilare ili tako nešto. Tako da pre svega zaboravite na vruću vodu. Takođe želim da napomenem i da je jako bitno na koji način ćete osušiti lice, uslovno rečeno, odnosno ono što sam ja počela da praktikujem u posljednje vreme i zaista primećujem razliku, jeste koliko mi je bitno da zapravo ne osušim lice do kraja. Na koji način vi brišete lice, neću da ulazim u to, svakako se preporučuje tapkanje kože umjesto brisanja, jer je tako mnogo ste manje agresivni prema samoj koži lice, mnogo je manje razlačite i slično. Tako da bih zaista rekla da je jako bitno da tapkate lice i sada da li koristite neki peškirić, da li koristite, ne znam, papirne maramice ili šta god da koristite inače za brisanje lica, samo eto budite nešto nežniji prema koži i ne morate možda čak ni da je osušite do kraja. Prosto i onako odmah prelazite na sledeće korake i vlažna koža, ono što sam ja zaista u posljednjih mjeseci krenula da praktikujem, bar moje mišljenje je da mnogo bolje prima proizvode, apsorbuje proizvode, mnogo se lakše razmazuju proizvodi i samim tim ste opet nežniji prema koži. Ono što takođe želim da napomenem jesu fizički pilinzi. Svima nam je koža suvlja, verovatno i malo grublja tokom zime, međutim zaista izbjegavajte fizički pilinge inače, a ukoliko koristite fizički pilinge, ukoliko niste prešli na kiseline, rekla bih da ne preterujete sa njima, s obzirom da i ti fizički pilinzi znaju ne samo da dodatno isuše kožu, već koža koja je već isušena, ukoliko koristite fizičke pilinge na njoj, može da dođe do nekih mikropovreda, može čak da dođe samim tim i do nekih iritacija, može čak i infekcija, s obzirom da je suva koža podložnija pucanju i samim tim, mislim, otvaramo kožu. Tako da, eto, ukoliko koristite fizičke pilinge, ja bih rekla da malo pauzirate sa njima ili da ih koristite dosta ređe. Pritom, zime je idealno vreme za uvođenje kiseline jer nema sunca, ima mnogo manje bojazni od bilo kakvih hiperpigmentacije izazvanih suncem. Svakako se preporučuje naravno nošenje zaštitnog faktora, ali ukoliko se razmišljaju o kiselinama, naravno pričam ne ukoliko imate dosta, ukoliko imate malo godina, ali ukoliko ste tu negde u 20-im, 30-im, 40-im i tako dalje, onda definitivno možete da počnete sa kiselinama. Nakon toga prelazimo na tonike i sprejevi. Moram da priznam da ja njih jesam koristila, ali jako, jako slabo, sve dok nisam pročitala skin care knjigu koju je napisala Caroline Hirons. Neću ovdje dužiti s obzirom da sam snimila ceo video o toj knjizi, tako da ću vam ostaviti da pogledate. Međutim, ono što sam ja naučila uz pomoć nje, ona kaže, na primjer, da se ti tonici ili sprejevi, kako god želite da ih nazovete, koriste bukvalno između svakog koraka. Ona kaže, umite se, nanesite sprej, stavite oko očnu kremu, nanesite sprej, stavite serum, nanesite sprej. Znači, ja stvarno ne radim to, mislim, prosto niti imam vremena, niti imam živaca, niti smatram da je toliko potrebno, bar ne znam, verovatno me više mrzi nego što mislim da nije potrebno, ali ono kako ja koristim tonike jeste kao taj neki prvi korak. I opet kažem, trudim se da lice ne sušim do kraja i trudim se da odmah pređem na negu kože. O tome ću pričati nešto kasnije zbog čega je to bitno, pogotovo u zimi. Tako da onako kada mi je lice još blago vlažno, ja nanesem tonik i nakon toga nastavljam sa koracima u nezi. Ono što želim da vam kažem jeste da birate opet tonike koji nisu agresivni, a
to znači da što se mene lično tiče ne sadrže alkohol ili ne sadrže alkohol na vrhu liste. Ja generalno se vodim time da alkohol na vrhu liste ne treba da koristite uopšte, jer se meni on zaista pokazao kao jako, jako veliki iritans koji mi isuše kožu, iritira kožu. Međutim, ukoliko pričamo da se možda negde nalazi onako u tragovima pri kraju, to možda još možete progledati kroz prste, ja svakako izbegavam to. I ono što volim od sastojka, ovde sam baš gledala sam svoje tonike, pa sam popisala, volim glicerin, pantenol, hialuronsku kiselinu. To su negde sastojci koji hidriraju, koji vlaže kožu i koji mogu čak da deluju umirujuće. Ono što, način na koji ja njih koristim jeste da bukvalno prskam po licu, navlažim lepo lice i nakon toga prelazim na serum, pa na okoločnu kremu, na običnu kremu. I zaista sam primetila da prvo, mnogo se, opet kažem, lepše razmazuje sam proizvod ukoliko mi je lice vlažno i samim tim manje vučete kožu, možda čak i manje proizvoda potrebno opet zbog tog lakšeg razmazivanja. Tako da zaista mislim da ima mnogo benefita i da će svako vidjeti benefit od korištenja tonika. Opet, na koji tonik ćete odabrati, sad ne pričamo o kiselinama, znači samo pričamo o tonicima koji su u formi spreje i koji služe dodatnoj hidrataciji. Ja sam zaista primetila razlike. Želim samo da napomenem da nisam očekivala, nemam sad neko očekivanje da će meni sad, ne znam ja kakvo lice da bude ukoliko koristim tonik. Međutim, definitivno se primećuje razlika u hidrataciji od kada ih koristim, tako da što se mene tiče preporuke, ja opet kažem, svoje favorite ću vam spomenuti u narednom videu. Kod seruma neću previše dužiti zbog toga što se serumi koriste za stanje kože, odnosno da reše neki problem koji uslovno rečeno imate. Sad, da li je to dehidratacija, da li je to hiperpigmentacija, da li su to bore ili je nešto 17, opet kažem, neću ulaziti u to. Međutim, mislim da su serumi, bar su meni postali zaista, rekla bih ove godine, negde najvažniji korak u nezi. Kreme, pričat ću nešto o tome kasnije, sve češće hvatam sebe da mi je potrebna najbazičnija moguća nega. Mislim, ja nisam neki fan pantenola, znam da ga mnogi preporučuju, tako da ne pričam baš o toj količini bazičnosti, ali zaista kad god onako treba da izaberem između dve ili tri kreme, zaista hvatam sebe da se hvatam za onu najobičniju moguću, s obzirom da sam toliko koraka pre imala da mislim da mi nije potrebno nešto drugo. No da se vratimo na serume. Što se toga tiče, oni su, opet kažem, meni najbitniji i mislim da mogu da pomognu kod tog nekog stanja kože. I dehidriranost i osjetljivost su najčešći problemi koji se javljaju tokom ovog perioda. E sada, da li je kod vas više izražena dehidriranost ili je više izražena osjetljivost ili tako nešto, od toga zavisi naravno i koji ćete serum odabrati. Hijaluronskih kiselina, ako mene pitate, nikad dosta. Bar što se tiče moje kože, zaista joj prije za sada. Tako da bih to uvrstila u formi seruma. I ono što meni također prije jesu serumi na bazi vitamina C i propolisa. I ono što se također preporučuje jesu niacinamid i ceramidi. Tako da ja nisam probala ceramide do sada. Niacinamid sam počela nedavno da koristim, ali još uvijek ne mogu da kažem ništa na tu temu. Ali opet kažem, pričat ćemo o dosta proizvoda u sljedećem videu sutra. Prelazimo na okoločne kreme i što se njih tiče, one su meni postale redovni korak u nezi, pa ja bih rekla jedno dvije godine i zaista se ne sjećam kada sam se posljednji put namazala da nisam stavila okoločnu kremu. Nekako prijem i to i uživam u tom nekom malom ritualu, tako da ja ih koristim. Znam da neki misle da one nisu potrebne, ja mislim da jesu i zapravo glavni razlog zbog čega sam ja počela uopšte da koristim okoločne kreme jeste taj što su mi nekada parfemi ili sama formula krema običnih za cijelo lice smetali očima. Iako ja nemam nešto osjetljive oči i retko kad mi zaista nešto smeta i kad je šminka u pitanju i kada je nega u pitanju, međutim primijetila sam razliku od kada ih koristim. Što se tiče nekog toplijeg perioda, ja tu volim kremice koje se brzo upijaju, koje su lagane, ali koje opet, kažem, hidriraju. Međutim, kada je period ovaj hladniji u pitanju, ja zaista volim nešto teže i masnije teksture i imam osjećaj te neke veće zaštićenosti. Da li je sada samo to neko moje, mislim, neki moj trip u glavi da kao masnije će da bude bolje, vjerovatno zapravo i to nije skroz ispravno, međutim to je ono što meni prije. Tako da se ja vodim time, svakako ne preskačem ni u jutarnjoj, ni u večernjoj rutini, čak i ukoliko nosim neke noćne maske ili nešto, obavezno stavim okoločnu kremu prvo. Tako da što se mene tiče preporuku, ukoliko ih do sada niste koristili, negde su to okoločno područje gde ja mislim da se prvo pojave bore, tako da je još jedan razlog više da negujemo taj deo nešto više. I ono što želim još da vam kažem, što je mene naučila kozmetičarka moja,
Da li ispravno ili ne, ne znam, ali ja svakako to praktikujem već dugo, a to je da okoločen kreme nanosim isključivo ovim prstom koji nema svoju tetivu, ukoliko se ne varam, čak sam pitala jednog drugara koji studira medicinu, on nema svoju tetivu i samim tim se smatra valjda da je pritisak najslabiji, ako se ne varam, znači domalim prstom i uvek idem od unutrašnjosti ka spoljašnjosti, nikada ne vraćam na drugu stranu, iako kad vi imate kremu to je prosto glatko onako ide, ali opet volim da samo znači na ovaj način nanosim kremu. Sad opet kažem da li je ispravno ili ne, ne znam, to je kako ja praktikujem, a vi mi pišete kako vi mažete kremu. I kao što rekoh malo pre, meni su kreme zaista postale još i najmanje bitne. Ne smatram da su nebitne, ali nekako ukoliko vi imate dobru rutinu pre toga, ukoliko nanosite i tonik i serum i okoločnu kremu i možda još nešto između esenciju ili tako nešto, krema je u principu tu da zaključa uslovno rečeno sve te sastojke koje ste već naneli na lice i samim tim zbog toga se negde vodim time da mi nije najbitnije baš šta je to što je na kraju, jel te, već ono što ide pre. Kao što rekoh, zaista volim tu neku bazičnu negu i pričat ću vam samo jedne kremi sutra zbog toga što sam zaista shvatila da kad god se dvoumim ja se hvatam za tu jednu. Ono što želim da kažem što se tiče sastojaka, oni koji meni prijaju i koji se generalno preporučuju, jesu opet glicerin, pantenol, niacinamid, ceramidi, ali i silikon. I molim vas da ne bežite od silikona. Ja znam i kada sam pričala, snimila sam onaj video o Neutrogena Hydroboost kolekciji, da je i tu bilo komentara i generalno ima negativnih komentara na temu silikona. Ja sam u tom videu čak i pričala nešto više o silikonima. Oni zaista nisu bauk, ništa vam se neće desiti od silikona. Mislim da 12% zemljine površine je napravljeno od silikona, odnosno od peska. Tako da se razumemo da uopšte ne pričamo nečemu što je palo s Marsa. I generalno su silikoni odlični zbog toga što su oni tu da ne samo da zaključaju, uslovno rečeno, sve to što ste naneli pre toga, već i da pruže zaštitu od isušivanja, od isparavanja vode, kao i od spoljašnjih uticaja poput hladnoći i vetra. Tako da nemojte da bežite od silikona, oni su tu kao zaštitna barijera praktično i bez obzira da li ćete ih koristiti tokom dana, na primer, i opet da vas zaštiti od tih nekih spoljašnjih uticaja ili uveče da sprečite isparavanje vode iz kože, to je već na vama, ali opet kažem zaista, mislim da oni nisu nikakav bauk. Također želim ovdje da napomenem i što se tiče kreme sa zaštitnim faktorom, da ja zaista smatram da je ona neophodna i tokom zimskog perioda. I naravno, mene, mislim da kad sam vas pitala na storiju koje pitanje imate, neko je postavio pitanje koliki SPF faktor je dovoljan tokom zime. Ja nemam odgovor na to, zbog toga što mislim da prosto to zavisi. Ukoliko ste vi sad na planini i skijete i sije sunce i ocije imate i od snega i od svega ostalog, ja bih nosila faktor 50 najiskrenije. Ja u životu najviše kada sam gorala, gorala sam na planinama i na skijanju, tako da se razumemo da apsolutno ne mislim da tu treba preskočiti u tim trenucima kremu sa zaštitnim faktorom, pogotovo ukoliko pričamo o nekom dugačkom boravku napolju, mislim da ga treba i obnavljati redovno. Ukoliko je sunčan dan, ukoliko ste na planini, ukoliko ima snega, ja bih koristila faktor 50. Ja nikada nisam koristila faktor ispod 30, tako da ne mogu da pričam o 15, 20 ili tako nešto, ali za sve ostale dane mislim da je 30 sasvim dovoljno. Naravno, ukoliko se vi probudite i napolju je mrak, kao što smo imali par dana gde je mrak od jutra do sutra, i ukoliko, mislim, sada svi vjerojatno sedimo u kući, onda naravno možete da preskočite tog dana, bar ja preskačem tog dana zapravo, ali zaista mislim da je bitno nastaviti sa zaštitnim faktorom i tokom ovog zimskog perioda. I prelazimo na ulje, jedni od mojih apsolutno omiljenih proizvoda i zaista i godinama koristim. I ono što moram da napomenem jeste da ja upadam u zamku, i to ste mi čak i napomenuli u komentarima i hvala vam na tome, jeste da ja nekad kažem da određeno ulje ili proizvod koji se drži dosta ulja mi čini kožu hidriranom. Ulje ne hidriraju kožu, pričat ću nešto kasnije o tome. Međutim, ono kako ja koristim tu reč hidrirana više kao da opišem kakva mi je koža na dodir ili na izgled ili na tako nešto. Tako da ja tu više opisujem taj neki osjećaj nego što zaista mislim da ulje hidriraju. Ulje u principu ne hidriraju kožu, hidriraju u smislu vlažnosti s obzirom da su najčešće molekuli previše veliki da bi mogli da prodru duboko u kožu i prosto mislim, ulje ne mogu da daju zapravo vlažnost, ali generalno ne prodiru previše duboko u kožu zbog molekula koji su veliki i ne mogu da prodru. E sada, što se tiče ulja,
One su praktično emolijensi i ono što se još kaže, oni su kao emolijensi sa okluzivnim svojstvima. Odnosno, to, ono što to znači jeste da oni praktično omekšavaju kožu i pored toga što omekšavaju kožu, oni stvaraju tu neku zaštitnu barijeru na koži koja je opet kao i silikoni štiti ili od isparavanja vode ili od spoljašnjih uticaja na kožu poput hladnoće i vetra. Ono što želim da kažem jeste da se ulje mogu koristiti samostalno ili ih možete mešati sa kremama. Možete ih koristiti dan i noć, to je već vaš izbor. Što se mene tiče, ja ne volim da koristim ulje ukoliko tog dana nosim zaštitni faktor. Jednostavno mi ne prija. Mislim, ne kažem da je pogrešno, možda i nije, možda i jeste, stvarno ne znam. Ali ja u principu zaista se trudim da... pa dobro, bre. Gde si pošao, gospodjice? Se stvarno izvinjavam na pufinom repu. Samo da vidim gde sam stigla. Da, kao što rekao, znači mogu se koristiti samostalno, mogu se mešati za kremama kako bi prosto pojačali malo taj efekat. I ja i ne volim da ih nosim tokom dana ukoliko nosim SPF. Da li sad je to ispravno, nije, da li se to nešto, da li to ima neke veze ili ne, ne znam. Ali ja jednostavno ne volim taj osjećaj. Tako da zbog toga ih ne mešam, to je jedini razlog. Uveče ih ili mešam sa kremama ili ih koristim samostalno. Međutim, koristim ih, ukoliko ih koristim samostalno, koristim ih kao poslednji korak. Opet kažem, ulje nisu tu da hidriraju kožu i negde se vodim time da mi je zaista potrebno nešto za hidrataciju pre, pa tek nakon toga stavljam ulje. Ukoliko preskočim neki od koraka, to bi bila krema. Znači, stavila bih, na primjer, tonik, okoločnu, odnosno, tonik, serum, okoločnu kremu, pa onda bih stavila ulje, na primjer, preko. Pričat ću vam sutra o uljima. Zaista imam nekoliko ulja koje obožavam i koje od srca preporučujem. Od toga su tri, ako se ne varam, domaće kompanije. Tako da, s te strane, još jedna preporuka dodatna, ali čućete sve to sutra. Tako da, što se mene tiče, zaista preporuka za ulje, mislim da ulja mogu da budu ta neka dodatna nega koja će zaista napraviti razliku. Apsolutno možete da živite bez njih, da se razumemo, ali ja ih koristim već godinama i mnogo ih volim i zaista primećujem veliku, veliku razliku kada ih koristim i kada ih ne koristim. Vi već, mislim da znate, moj stav o njima. Ja sam ih mnogo volela, mnogo koristila, međutim, što sam ih više koristila, sve su mi se manje sviđale. Ja zaista jesam stvorila neke navike. Ja sam stvorila neke zalihe i dobila sam dosta maske od raznih firmi, tako da ja još uvijek imam zalihe koje bukvalno već godinu dana trošim. Mislim da ne pamtim kada sam kupila sheet masku u posljednje vrijeme i verujem da ću negde u narednih nekoliko mjeseci sa tim završiti, međutim već sam izgubila naviku da ih koristim. Što se njih tiče, one su u principu serum sa zaštitnom aramicom. Eto, ja ne znam kako bih drugačije opisala. Tako da, da li, mislim, vi njih možete da koristite u tom, toj nekoj u koraku kada koristite inače serum. Međutim, ono što ja moram da kažem jeste da gotovo sve sheet maske imaju previše seruma, da bi vam to bilo potrebna tolika količina seruma za jedno korišćenje. Opet, to one nisu u pakovanju koje vi možete da zatvorite i kao, ok, iskoristit ću sutra. Znam da neki braći čak i maramicu u kesicu, ja stvarno ne mislim da je to higijenski. Tako da to ne preporučujem. I generalno, ja uopšte ne mislim da su one finansijski isplative. Mislim da su im efekti toliko kratkoročni. Mislim, to je bukvalno za jedno korišćenje. Da vi, ukoliko ne kupite 10 ili 15 maski, možete da uštedite novac za jako, jako dobar serum koji će vam trajati 15-20 mjesec dana, zavisi naravno od pakovanja. Tako da, što se mene tiče, ja zaista neću ovdje da ih preporučujem. Mislim, ukoliko bih morala da preporučim neke, to bi vjerojatno bile It Skin, M-Beauty i MediHeal. One su se meni pokazale kao najbolje ukoliko želite da ih koristite. Međutim, ono kako ja koristim sheet maske, i to ću definitivno nastaviti, jeste ukoliko imam iritaciju, s obzirom da meni iritacije nisu česte, ne dešavaju mi se često. I It Skin T3 i M-Beauty Botanical maska su dve maske koje mene smire iritaciju bukvalno u roku 15 minuta. Tako da njih imam u zalihama i uvijek ću ih imati u zalihama jer prosto nemam namenski proizvod koji tome služi jer mi se to dešava bukvalno dva puta godišnje. Međutim, što se svega ostalog tiče, mislim da zaista nema potrebe za njima i da serumom, tonikom i svim ostalim što sam već napomenula možete da postignete odličan efekat kada je nego u pitanju bez korištenja sheet maske.
maske u tubici, nažalost, za vas nemam neku preporuku, s obzirom da sam ja njih počela nedavno da ponovo tražim da kupim. Kupila sam dve Yves Rocher nedavno, probala sam samo jedan put nešto, nisam bila baš oduševljena, pravo da vam kažem. Sada što se tiče generalno maske u tubici, negde moje iskustvo tako da one su najčešće, bar ukoliko pričamo o proizvodima iz drogerije, one su najčešće za problematičnu kožu pre nego za hidrataciju. Naravno, ispravite me ukoliko grešim, slobodno mi šaljite dole preporuke, međutim ja zaista u posljednje vreme njih ne vidim. Mislim da one svakako mogu da budu ok, dodatna nega, opet apsolutno i bez sheet maski i bez maski u tubici, možete da živite i da imate dobru negu i da ne osjetite prosto da ih nema, ali eto, negde su i lep ritual i dobar dodatak, tako da ukoliko želite možete da koristite njih. Što se tiče noćnih krema i noćnih maski, ja njih jako dugo nisam koristila zato što me užasno nervirao lepljiv osjećaj na licu koje mnogi ostavljaju. Međutim, shvatila sam da je to negde cena, jel te, koju moram da platim ukoliko želim da ih koristim. Ja zaista primećujem razliku kada ih koristim i kada ne, pogotovo ujutru čim se umijem. Zaista postoje kreme koje, odnosno te noćne maske i noćne kreme koje namažete i ujutru kada se umijete, prosto nemate potrebu da bilo šta drugo stavite na lice. Opet kažem, pričat ću vam sutra o konkretnim proizvodima koje preporučujem. Međutim, mislim da one mogu da budu ok. Opet, sastojci su praktično isti kao i kod običnih krema. Takođe, silikoni nisu strašni, nisu bauk, mogu da se koristi u noćnoj nezi. Samo naravno, mislim, čišćenje lica je zapravo u cijeloj toj priči najbitnije. I prelazimo na tri dodatna saveta koje ste mi postavili pitanja u onom stikeru na Instagram storiju, međutim nisam znala gde da ih smestim pre. Jedno se tiče zbog čega je jako bitno da odmah nakon umivanja nanosite proizvode za negu, zbog toga što ja mislim da je to inače bitno, ali pogotovo u zimi, zbog toga što ukoliko, na primjer, sušite kosu, opet toplota fena bez zaštite na licu u formi proizvoda ili u ostalom tog nekog zaštitnog prirodnog ulja koje ste skinuli umivanjem ili kupanjem, jednostavno mogu da dovedu do isušivanja kože. Takođe je jako, jako bitno da ne izlazite napolje bez krema ili koji god proizvod da koristite i koliko god koraka da imate. Ja sam izašla jedan put jer sam bila u nekoj nenormalnoj gužvi samo da izvedem puf i napolje. Mene je bukvalno bolelo lice od vetra i od svega. Tako da zaista bih rekla da je jako bitno da imate uvek nakon umivanja odmah taj zaštitni sloj i zbog sušenja kose, i zbog centralnog grejanja, i zbog izlaska napolje, i zbog svega toga. To bi bila prva stvar koju ja uradim pa bi tek onda prešla na sve ostalo. Da, još jedna stvar koju ovdje želim da napomenem jeste grejanje. Svi se grejamo i normalno je, mislim, niko neće da sedi u hladnim stanovima i kućima. Međutim, ja već 2 ili 3 godine u spavaćoj sobi držim ugašeno grejanje. Ukoliko je to nemoguće tokom cijelog dana, mislim, nama ta soba ne služi ničemu preko dana, samo je koristim uveče, ali ukoliko je nemoguće, ukoliko u toj sobi radite ili tako nešto, ja bih ugasila centralno grejanje predveče, kada završite sa poslom ili tako nešto, i mislim da je jako bitno i da izlutirate tu prostoriju zbog toga što opet grejanje i ta visoka temperatura mogu da dovedu do isušivanja kože, odnosno isparavanja vlage. Tako da moj savjet je da se potrudite da spavate u hladnoj sobi, to inače preporučuje i za dobar san, i da se potrudite da tu prostoriju ili ne grejete ili da isključite grejanje ukoliko je to naravno moguće u nekim večernjim časovima pre nego što legnete. I posljednja stvar koju želim da spomenem, sa kojom nemam ja problem, mislim nisam imala do sada, ali znam drugarice koje jesu i jesu to pitanje koje ste mi vi postavili, a to jeste da se odjedanput pojavljuju neke bubuljice koje uopšte nemate inače, na primjer, tokom godine. I ja se sećam da je par drugarica imala takvih problema. Ja se sad više ne sećam da li je to bilo u srednjoj školi ili kad smo već krenuli na fakultet ili tako nešto. I sećam se da sam pričala pre 100 godina sa mojom kozmetičkom na tu temu i ona mi rekla, a pa to je kao od šale i kape. Ja kao,
Pa dobro, ja nosim šal i kapu. Međutim, u čemu je fora tu jeste da redovno perete šalove kape kao i kragne od jakni. S obzirom da pogotovo koliko nosite šminku, ja se najčešće ne šminkam zimi najiskrenije jer ne mogu, sva se razmažem jer ja kad se uvijem u sve živo i onako mi se ništa ne vidi. Ali redovno perite kape, šalove i naravno kragne od jakni s obzirom da se tu skuplja i prljavština i ostaci šminke i ostaci proizvoda za negu i ostalo, tako da eto, to je neki savet za koji znam da je problem zapravo koji se dešava, tako da savet za koji sam ja čula, ali opet kažem, zaista nisam imala iskustva sa tim, tako da ne mogu da pričam iz ličnog iskustva. Ja se najiskrenije nadam da vam je ovo bilo korisno. Mislim da smo sa svim završili. Ukoliko sam nešto slučajno zaboravila, vi mi naravno pišite dole. Opet sam se trudila ovde, sve imam ispisano da vam prosto koliko toliko ispričam sve ono što mi je palo na pamet. Međutim, ukoliko sam nešto zaboravila, ukoliko imate bilo kakve pitanja, naravno pišite mi u komentarima i odgovorit ću na apsolutno sve. To je to što se mene tiče za danas. Ja naravno slušam vaše utiske, a mi se vidimo već sutra u novom videu. Ćao!